I pozdrav i dobrodošli u novi video. Da, to sam i dalje ja, samo sam se vratio malo kroz vreme. Uzeli smo čak i stari duks da obeležemo ovo nedostatak brade. Danas ponovo tema jeste Huawei, jeste i Honor. Jedna prilično velika vest, prilično može čak da bude i vrlo dobra vest. O čemu se radi, saznaćete odmah posle poruke sponzora. Hvala World Warshipsu što je sponzorisao ovaj video. Međutim, spremili su i jedno iznenađenje za vas. Vrhunska taktička igra u kojoj upravljate i ratujete sa istorijski značajnim brodovima. Možete se igrati sa prijateljima, ali i u timovima. Radi se o grafički odlično određenoj igri sa predivnim mapama preko 200 brodova. Ono što je za vas dobra vest je da ako se registrujete putem linka koji se nalazi u opisu, dobijete specijalan paket koji vredi 25 eura. On sadrži 200 dobluna, dva prejaka moćna broda, 2,5 miliona kredita, 7 dana premium akaunta i vredi samo za one koji se registruju prvi put. Zato podržite kanal, hvala još jednom World of Warshipsu i naravno imate link dole. Kao što vidite iz naslova, Huawei je možda u pregovorima da proda Honor za 3,7 milijardi dolara. E sad, pričat ćemo naravno o detaljima, ali da prođemo na brzinu kroz istoriju, znati sami da je Huawei banovan od strane američke administracije, nakon toga su sledile dodatne zabrane gde sada ne mogu da nabave procesore, odnosno ceo chipset suštinski ne mogu da nabave, to je veliki problem. Zašto? Zato što sada nemaju dovoljno telefona da proizvedu čak ni za kinesko tržište, koje im je jako, jako bitno. Problem su NAND RAM čipovi, što neće moći da ih nabavljaju više od LG-a, Hynix-a, jer im je zabranjeno, i dodatno imaju problem da ne mogu da nabave čak ni display panele. Bukvalno sve delove telefona koji su nabavljali do sada ne mogu više da nabavljaju. I sada Huawei kao takav dodatno u problemu, pošto svoju 5G mrežu koju je već ugovorio da prodaje Evropi, ne može da prodaje, tako da im se sve to vraća, gube tu milijarde i milijarde od ugovora. Moraju nešto da urade jer nemaju dovoljno da prodaju ni Huawei telefone, pa izgleda da je jedini odgovor na to da se proda Honor. Inače, Honor je zaslužan za neverovatnih 26% prodaje Huawei-a, što je jako ozbiljna brojka, više nego što sam ja iskreno očekivao, tako da to je stvarno velika brojka. E sad, kad vi oduzmete to da to više nije od Huawei-a, praktično Huawei više nije broj jedan proizvođač telefona. Da ne govorim o tome da, kao smo već rekli u prethodnom videu, da neće moći svakako da isporuče telefone, jer nemaju delove suštinski. E sad, ko je zainteresovan za kupovinu? Potencijalno tu je Xiaomi, TCL, GRI, BYD i trenutni favorit, a to je Digital China Group. Znači, opet je tu problematična situacija. Zašto? Pa zato što su to opet kineske kompanije, gde bi potencijalna američka administracija mogla i njima da udari zabranu. Tako da, ovo meni u suštini ne deluje kao neko rešenje, jer uvek mogu isto da im rade i da im se, da kažemo, svete i nastave zabrane, samo da umesto Huawei-a napišu zabrana za neku drugu kompaniju i ponovo imate problem. Međutim, ako ne urade to, to bi značilo da je situacija jako, jako interesantna i da onda Honor kao brand može da gura ono što je možda Huawei želeo. Dakle, moći će da dođe do čipova, do displeja, do rama i tako dalje. Dodatno je zanimljivo šta sve ulazi u deal, to jest šta dobija kupac kada kupi Honor brand. Pa dobije, naravno, brand. Dobijaju celo R&D infrastrukturu, znači to je istraživanje i razvoj, ceo taj deo kompanije dobiju, što je vrlo, vrlo bitno. I dodaju ceo lanac prodaje, znači ceo taj biznis lanac prodaje. Inače, ovaj Digital China Group je interesantna. Zašto? Zato što su oni glavni distributer za Huawei uređaje inače. Tako da bi to bila onako prilično, onako prirodna stvar da ih oni kupe. Sad, verovatno će Huawei imati mnogo uticaja. Jednostavno, samo će on po meni u suštini biti nezvaničan, jel te, jer bi onda to bilo nelegalno. Tako da sa te strane, možda je ovo nada neka za Huawei, da ono, kad znate da kupujete Honor, praktično ste kupili Huawei
i da će preko Honora uspeti nekako da se izvuku, jer onda pod njima, kao što recimo svi Xiaomi uređaji i tako dalje, drugi kineski proizvođači imaju Google servise i sve slično, možda će onda moći i Honor da ima sve to, što bi stvarno dosta značilo korisnicima da bi se na neki način provukao Huawei kroz Honor, iako tehnički neće biti njihov, a opet verujem da će tu biti mnogo uticaja jer oni kupuju sve, znači kaže kupuju istraživanje, razvoj, sve, znači ništa se tu neće menjati, ostaće isti radnici i tako dalje, samo već neće biti verovatno pod palicom Huawei-a direktno, ali verujem da će uticaj Huawei-a na ovo biti sasvim sigurno veliki, ali skriven, jer ne bi smeli to da rade. Dobar potez da se izbegne zabrana, međutim, koliko će Amerikanci to dozvoliti, vidjet ćemo. Jer oni bukvalno, znači dan kada stupi na snagu, recimo, prodaja Honora, Honor krene, oni mogu da lupe novu zabranu i da naprave isto što su napravili Huawei-u, zašto ne bi? Tako da, nadam se da ćemo dobiti Honor uređaje koji su se i ovako pokazali prilično interesantnim. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Vaše mišljenje naravno napišite u komentarima, ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.